Ja sam izbacio ruku ko šmeker, ko frajer. Ništa od ovoj nije u redu, brate, troki. Aj, nek smo živi i zdravi, koji šta nema, nek se nabavi. Živeli, prijatelji. Pre početka videa predstavit ću vam Car Vertical. Znači, Car Vertical je sajt koji ima, ljudi, bazu podataka od svakom automobilu. Znači, sad, na primjer, hoćeš da kupiš kola ili hoćeš da proveriš tvoje auto, sam uđeš na Car Vertical, proveriš ga i siguran si, znači, da nije bio lupan, da nije ukraden, da nije nešto tome slično. Evo, sad ćemo da proverimo jedan auto. Znači, pazi priču, uđete na njihov sajt Car Vertical i unesete VIN broj ili broj šasije. Znači, samo ukucate ovdje VIN broj i ono vam izađe. BMW X serije, to je ta šasija, kilometraža u redu, krađa nije krađen, što je jako bitno, jer može neko da vas zatvori u zatvor. Nezgode, bio je oštećen, to ćemo da vidimo kako je, nije bio taksi vozilo, dobro. Kao što sam vam rekao, znači imate od samog početka, ljudi, od kada je proizvedeno vozilo, znači evo, posle je bilo u Švajcarskoj, 2021. 2022. je uvezano u Srbiju, znači tu je najverovatnije popravljeno, to rade naši ljudi. Dovezu od tuda slomljeno vozilo pa ga ovdje poprave i prodaju ga. To je najverovatniji bio slučaj svoje BMW, sad ćemo da vidimo. Kilometraža, evo kilometraža, kilometraža u redu, 300.000 prešao, znači nije vraćana. Dobro, okej, okej. Šteta, evo je šteta. Prednji deo i desni prag, ljudi. Ajde vidimo kako je to sve izgledalo, ljudi. Vidimo koja je šteta bila u pitanju, vrati. Evo, fotografije 2021. kad je bio oštećen. Znači, paziti tu priču. Napred, brate, haubu su mu menjali. Branici. Gled, hladnjak. Hladnjak skroz upao. Nije ovo dobro uopšte, vrati. Dok, evo, ko što sam vam rekao, 2022. je popravljen, znači... 2022. ko nov, brate, kad je stigao u Srbiju, da ga neko od naših kupi. Proverite vi svoje vozilo, nemojte da vas lažu prodavci, znači proveriš ga i miran si. Uz moj promo kod, znači imate na Car Vertical, imate 30% popusta, link je u opisu videa, znači samo uđeš tu, ukucaš sve to i dobijaš 30% popusta, ljudi, uz moj promo kod PEROVIĆ. Sarajevske kaldrme, gledaj. Ljudi, rano jutro, 7 sati, ne 7, imamo i 8 već. Idemo, krećemo iz Sarajevo, vidite, krećemo se Sarajevskim ulicama i idemo za Zagreb. Da proverimo mi pred polazak ulje i te zebancije, vrati. Da vidimo šta će da kaže, jeste se sad diglo malo. Ali će mu dosipnuo malo, razumiješ? Au! Sad smo kod Bah Čašija, je tu dole. Čekaj, će te paši. Prizam! Gle, svaka ovde, kao Mona Lisa. Ja sve ovo delio bih na hiljade koraka. Što ja skidam, ali sam video, bre. Da li pali da li nekoli? Sad se uđe diglo malo, alaj. A? Ja sad se uđe diglo malo. Ima, ima. Ima, dobar je. Zabim još kada kapu. Sad ima više od minimum, znači plus što je digo, znači da je u maksimum. To znači valjda. Opa, idemo dalje. Koji vode do tvoga sokaka? Ovdje baš u Sarajevo ima sokaci, uličice neke, da znam. Sve to neke male uličice neke. Sve to nešto, ali zanimljivo je, vred. Svaka čast, svaka čast. Evo.
ljudi, evo smo baš na baš čaršiji. Samo da se ubacimo ovdje. Tebe ima, vrati, ovaj. Ma, lep grad Sarajevo, vrati. Lep, vrati, ima i ove, vozovi. Da. Ti su vozovi, trolejbusi. Da. E, Sarajevo, svaka čast za Sarajevo. To baš lep, leti ove zgrade, ovdje je možda nekad bio izet. Gdje se snimala serija možda, vrati. Samo pravo. Ma ja, ovo ću, nego ne daju mi. Sarajevo. Lepe ulice, vrat. Lep grad pre svega, prijatelji. E, šta su se pre fiće vozile ovdje po Sarajevo, vrat. Sad nema ni jedna. Samo ima jedna, mi. Gledam šta je, vrat, ovdje je neki shopping centar. Ne, stvarno lepo uređeno Sarajevo. Lepo. Svakim čast. Ja sam izbacio ruku ko šmeker, ko frajer. Razumeš je? Sve autoput, ja i ti će procvetamo, ja mislim. A brati, redno je bilo. Gledaj, gospođo, gospodo Sarajlije. Redno je bilo, ako je sve autoput. Idemo prema Iliđi. Sve oko nas BiH tamo, gde? Jedino mi Auslenderi, ba. Ajde, Audi, ajde. Ljudi, Nis, Gazprom i ovdje isto imaju, vrat. Šta je ovo, vrat? Ne mogu da sipem gorivo Sevri, ja ne znam šta je ovo. Dobro, ovo je Sarajevo, vrate, nije autoput. A na autoput ako nema? Ja ne znam, vrate, šta je s njih, razumiš i me. Hvala kolega golfe, čekaj vrate, nemam kude, pravo ti kažem. Hvala kolega. Sarajevo stavljamo iza nas. Vrate, baš lep grad. Stvarno. Lep grad. Sokačici. Sokačici, onako sve kamenja, staro nekako deluje. Staro, a lepo, to je redko da se vidi. Samo pravo, a? Idemo na Kozenici i Tuzle. Koji svetlo ovdje sad svetli da je? A? Tere bre, ne svetlo nijedno. Idemo Tuzla, Zenica. Donji nivo.
treći level, ja sam level. High. To. U Silegrad, Doboj, Zenica, 201 do u Silegrad. Sretan put nam žele Federacije BiH, hvala im. Hvala je magla ljudi, Ilijaš. Sve živo. Ajdemo! To je moj tvoj, će stanemo ponovno pogledamo. Prelijemo posudu. Ima još. Će se dopući ako treba. Držite ani keep distance, ok, ok. Bića gas i bosanski auto.
gde su belje bre? Tamo gde su bistre reke, gde su neba planetna, živet ćemo u pesmi ti ja. Zagađenje vazduha, ljudi, gledaj šta se dešava ovde, sad ću i kažem kod koji grad. Kod Maglaj. Znači, u Maglaj pustaju magle, poleti koji dimovi. Znači, ljudi, nemojte to da radite, znači, uvedite neko grejanje na struju, nešto, ne znam ni ja, ovoj ko je, ali nije zdravo uopšte i mi treba to da udišemo. Ovo je poslovna zona. Naučio sam, ljudi, da je plavi znak, znak za magistralni put. Tako da, super. Idemo magistralom. Doboj, Doboj, lijepo da dođemo do te Doboj, be, vrat. Opština Doboj, ju. To je to, dobro smo, dobro došli, hvala puno, bolje ih našli. Republika Srpska, dobro došli, hvala. Grad Doboj, dobro došli, bolje vas našli. Tuzla desno, sad smo kod Tuzlu negde, brat. Ali ne, sad smo mi u Doboj, brat. Doboj. Jao, šta mrzne ove trujaka mi zakrši, brate. Kad se vratim, ako se vratim, zdravlje Bože, da čupnem u nešto, moram reparira mi menjač i sve živo, da mi ne krči više. Doboj, Doboj. Banja Luka. Ovo je reka Bosna, brate. Gde kolika je? Da. Nije malo uopšte. Vidimo se, pozdrav.
5 i nešto. Morao sam s karticu da platim. Gradiška, valjda ovdje je sad granični prelaz. Gdje ću sad, moja ružu, desno, čekaj da vidimo ovo. Gradiška, desno. Ne, granični prelaz, levo. Desno ideš, bre. Ali imaš kola. Viš i granični prelaz i levo i desno, bre. Kako to, bre? Dva granična prelaza. Kad stanemo na pumpu, ljudi. Ajmo da popijemo kaficu, pa da nastavimo. Popili smo kaficu, fička ne čeka. Kako ti je bilo na kafici? Super, malo smo noge protegli. Osvežio si se, a? Ne, upočimo se. Moraju da vidimo da li imamo mi vodu u ladnjak. Ti šuljek kude nam curi, baja. Da nije povuko, razumiješ? Dobro, unutra ima. Čekaj prvo da otvorim ovaj. Ću se, makure ću otvoriti. Ma ima voda. Ima voda, čim nije puk odavde, ima voda. Jebote, led. U Gradišku smo, blizu smo granicu i cepamo. Dokle će stignemo, ko zna. Jaoj! Sad smo puni izgorivo. Izgorivo i s osveženje. Sad još samo do Zagreba stignemo. Banja Luka, Gradiška, granični prelaz, gledamo desno. Bravo, ve. Gledaj ti šta rade, brate, uništavaju drvo. U Gradišku, ajde bre, ljudi. I što uništavaju drvo, nama remete prolaz. Em zagađuju okolinu, em nas remete. Da, uništavaju vazduh. Ko zna koliko. Da. Viš, kola i kamioni nisu isto, brate.
su nas u Republiku Hrvatsku. Znači, nisu nam rekli da smo pušušnjare i nisu nas vratili. Tako da, hvala im na tome. Idemo dalje. Kao što vidite, braća s kamionima su u gužvi i to veliko je. Znači, sad ne znam da li oni proveravaju im robu, šta rade, brate, ali kamioni mnogo čekaju, brate. Tako da, ne znam, to je muka. Da je jedna muka, dobro bi bilo, ali nije. Apelujem na sve granične prelaze i na svaku državu da kamionđijama, znači, obezbede prolaz brži, ljudi. Tako da, vidite kako se zalažem za narod. Jer sve su to ljudi, brate. Ljudi čekaju po kamioni, znači, po 5 dana, razumeš me. To je mnogo, brate. Ali, znate kako? Svi smo mi ljudi, samo retko ko je čovjek, to da znate. Legi, braća kamionđije. Mora stanemo da odradimo nešto, znači... Veoma bitno. Veoma bitno i hitno, brat. Da malo prodišemo hrvatski vazduh. To bi dan moj deda rekao, vazduh. Da ga mi izlepimo, brat. Hrvatska. Ovo je Hrvatska. Ne be, to je Slovenija be. Ma ja, ovo je Hrvatska be. Ne se bavi. Opa. Što kažu Hrvati, domovino lepa naša. Domovino lepa naša. Opala. Tu ćemo. Tu ćemo! Nego šta ćemo? Idemo, ljudi, znači samo još jedna nalepnica nam je ostala. Idemo sad za Zagreb. Da vidimo Zagreb šta je, kako je, da proverimo mašinu. Gdje smo već ovdje, jer promijenio je klimatski uslovi, brate. Znači, klimatski uslovi se menjaju, ljudi. Kapa sve u redu. Ništa od ovoj nije u redu, brate, trokira, ali ajde, kaži ga da je u redu, tešimo ide, se, ide. Tešimo ide, se. Ide, to je važno. Tešimo se samo da stigne. Samo da stigne nam treba, ništa drugo. Svirnuto, brat. Hvala vratu iz Mercedes-Benca, lako za njega, teško za nas, brat. Teško za nas, ljudi, za njega, lako. Jeste. On se ne grči ko ja i ti, brat. Da. On sedne i uživa, ko gospodi. On ima webasto. Da. Novi Varoš. E, sad ću snimim story ovako zajebano uz neku hrvatsku pesmu, razumeš mi, ovako izbacim glavu. A vi me zapratite na Instagram tamo da gledate moje storijeve opasne, razumete? Znači, Perović Moto, svi na Instagram tamo, kliknite. Sretan put, hvala. Sada se ubacimo ovdje i samo pun gas. Samo ludilo. Domovino lijepa naša, domovino lijepa naša. Ne znam dalje. 114 km, ljudi. Izvanredni prevoz, što nas ne poveze me, brat. Da je ugrizen. Aga, ja s bembaricom.
cestarina. Cestarina, pa to je, da, da, da. Ceste su, one zove putevi ceste. Da, da, da. Jesmo navikli na putarine. Putarine. Putarina, da. E, viva, sad su cestarine. Ja reku, kakve carine sad. Ave, ja pa šta carine? Kakve carine, baje?
to je to. Stigli smo ljudi. Ljudi moji. Idemo u zagrebačke ulice. Su žestoke. Aj mi smo ono naše najjače. Gle, Tomu Sapan 4, Bajer, nemam 6. Ali crn, brate. 6, glega šestica šta je. Evo smo trg Bana Jelačića. A di je Zagreb? Ovo je po svemu sudećem trg Bana Jelačića. Evo ga on, ja mislim da stoji na konja i maše sa sablju. Ban Jelačić, Bajo. I njegov konj. Seli smo u kafić, da vidimo koje ima. E, ljudi, da probamo karlovačko pivo, zato što je ono najjeftino. Aj, nek smo živi i zdravi, ko je šta nema, nek se nabavi. Živeli, prijatelji. Dobro je, dobro je, možda prođi. Stigli smo u Zagreb, znači Fića je izdržala, mi smo izdržali, ali idemo dalje, ne stajemo ovdje, tako da očekujte naredni video, bacite like, share i subscribe i gledamo se u narednom videu, znači veliki pozdrav sa, ko zove, Trg Bana Jelačića, pozdrav, ćao.